Svaki čovek je priča. Svaka priča je posebna. Svaka priča je važna. Svaka priča treba da se čuje. Pa da krenemo sa pričom. Gledate emisiju Sa Božicom. Kada biste našu današnju gošću pitali ko je zapravo ona bi vam odgovorila da je obična žena. Obična građanka Novog Sada. Međutim, upravo ova žena među retkima je koja je digla svoj glas protiv diskriminacije žena na poslu zbog godina i nekih drugih odrednica koje neko sebi da za pravo da nam nametne. I onda je krenula da stvara svoj mali svet, svoje lepo umetničko carstvo, glasno govoreći o problemima u društvu, na neke stvari koje joj se ne dopadaju, pitajući se zašto je čovek postao tako potrošna roba. Ja bih iz ličnog ugla rekla da je ona jedna vrlo neobična žena, naša draga gošća, gospođa Snežana Oreb. Dobro veče. Dobar dan. Dobar dan, dobro veče, da, drago mi je da sam ovde, da ste me ugostili, velika čast i ogromno poverenje ste mi ukazali. Sve što ste rekli u tom uvodu je tačno, ja to za sebe ukratko mogu da kažem, ja uopšte nisam ni malo neobična, obična sam skroz. A opet na neki način možda i originalna i nekako volim da to naglasim zbog toga što ono što ste rekli u uvodu, kad nas neko proglasi prerano da smo potrošeni, da smo neka potrošna roba, a danas je možda u društvu to i postao nekako način dejstvovanja i života, da se vladamo po tom pravilu potroši i odbaci, ali nažalost ne samo prema materijalnim stvarima, nego prema ljudima. Uglavnom prema... Iskoriste nas i odbace. Tako da, a mi žene smo izložene više, ja bih rekla. Ja sam to htjela da kažem, ali da ne bude da dve žene sada... Ja bih rekla da smo mi više izložene tome i pravo da vam kažem, ja sam to lično i doživjela. Mislim, eto, o tome sam... To je bio neki moment inspiracije moje i neki okidač u mom životu kad ću ja napisati prvu knjigu, to su bile te neke 59-60 godina. Prosto sam doživjela neku neverovatnu situaciju u jednom kolektivu, u velikom, uopšte nije mali, gde su žene posebno bile diskriminisane. Svi su bili na neki način zaposleni, ali žene naročito. Što im se sve zameralo? Pa zameralo se recimo, zamerao im se fizički izgled. Zašto si zaposlila onu debelu? Bože dragi. Ne znam, pa onda ne znam, ona tamo, kad je ona tamo oprala kosu, vidi kakva je došla na posao, recimo. Neofarbana ovako. Fizički izgled kao prvo. A onda opet o tim nekim greškama koje su možda sastavni deo svačijeg posla, da pogrešite nešto u nekom radu. Tu su bile sankcije, ne znam, 3 meseca, 30% od plate, 10-15% od plate, 3 meseca recimo. Za neke stvari koje nisu bile tako strašne, mislim, sad nije ni bitno, mislim, sad konkretna ta neka situacija. Ali, eto, i kad sam ja pokušala da se pobunim direktno i pred svima, da kažem pa ne možete tako, mislim, nije to u redu, dajte malo da ipak imamo neku kontrolu i da biramo reči i tako dalje. Dobila sam odgovor, ma čekaj ti, doćeš i ti na red. I došli ste. I naravno. I onda prvi put kad sam, opet nisam htjela da potpišem neki dokument gde se neke žene okrivljuju unapred, bez ikakve provere, da su, ne znam, nešto ukrale, ali opet žene, je li tako? I da ja potpišem tu neku prijavu da kao to ide na sud. Ja sam rekla, izvinite, ali ja to neću. Mislim, dokažite da je to tačno, pa ajte da vidimo. Mislim, ne možete tako suditi jednu samohranu majku da je lopov i da završi sutra na nekom sudu ili da plaća neke kazne ili nešto. Jeste, ja to znam, to je provereno, to je meni rekao i rekao on. I kad sam odbila da potpišem, rekao je, više ti ne produžavam ugovor i kraj. Rekao, dobro, okej. U redu je i hvala vam na tome. Eto. Tako se završila saradnja
I onda sam ja otišla kući i krenula naravno dalje u traženje posla, ali sam odlučila, stalno mi je to nekako bivalo na pameti, Bože, kako te žene tamo prolaze, kako to izdrže, kako je to moguće da se niko ne pobuni, da neko... Upravo sam to htjela da vas pitam. Kako neke žene pristaju na to? Nekako kao da prihvate to razmišljanje da ti sad u određenim godinama ili određenoj životnoj situaciji više nisi za ovo, nisi za ono. Pa ja sam isto razmišljala o tome, ali nekako sam nalazila opravdanje, za neke od njih sam nalazila opravdanje u tome da su samohrane majke, da brinu. To su mi neke same i rekle. Ja nemam od čega sutra da platim detetu knjige, da platim grejanje zimi, da ovo, da ono, ja moram to da trpim, ne mogu da nađem drugi posao. To je pod tim nekim izgovorom se to trpi. Ali ja mislim da je to trebalo prekinuti. Da mi kad pokažemo da smo hrabri, onda nas i život i Bog i, što kažu, nebesa nas nagrade. Nagrade, daju nam energiju i situacije se jednostavno, ja mislim tako, nameštaju, ako mogu tako reći, da idemo napred. I da se ipak usprotivimo takvom tretmanu. Jer sreća ne prati hrabre, nego hrabri smeju i kad nemaju sreće. Eto tako, divno. To je čuvena izreka. I to je tačno. Znači hrabri mogu i kad nemaju sreće. To je biti hrabar. Ja sam hrabra i kad nemam sreće. Nisam ja imala sreću da se zapošljavam u ne znam kako dobrim kolektivima i tako. Ali sam uvek bila spremna da se pobudim, da ne prihvatim, da idem u drugi, treći, peti. Bože moj, ali ne mogu da dozvolim da me tamo neko toliko baš šikanira i da budem nekome otirač. Mislim, zato što sam žena i da misli da nemam zaštitu. A nisam nikad ni tražila tu zaštitu. Uvek sam govorila u sebi, mene čuva neko mnogo jak. Ali sam uvek mislila na Boga pri tome. Tako je. A sad kad to kažem, mene čuva neko mnogo jak, mislim na svoju porodicu, mi smo ta neka 4 stuba zajedno. Mi smo ta neka tvrđavica, što kaže Đole Balašević. I u to sam se uzdala. Znači, ja ne mogu, pa mislim, ja se pobunim i za druge žene, ako je to u mom prisustvu se to dešava, ali nažalost, kaže, postoji ta jedna priča, anegdota iz te knjige Ništa lakše i tu mislim da sam je čak i opisala. Bila je jedna gospođa koja je radila na jednoj visokoj funkciji u tom kolektivu i dobijala je stalno neka naređenja čudna i baš onako neverovatno, mislim, kosilo se sa njenim tim izvanjem, tako velikom ulogom u toj firmi. Ja sam uvijek pitala, pa dobro, kako Milena se zvala, kako, gospođo Milena, možete to sebi da dozvolite, da izvršavate to naređenje? A ona je meni ovako rekla, i to pamtim, i to sam tu napisala, znaš šta, Snežana, meni on sad kaže, misleći na direktora, da on meni sad kaže, Milena, zapali fabriku. Ja bi došla da pitam, direktore, a gde da podmetnem da bolje gori? Zamislite. Zamislite taj rezon. I to je tačno. I većina se tako rukovodi. A onda kada neko digne glas... Postoji još jedna, ja sam sad puna izreka kao onaj, što kažu stari Bujadin. Postoji izreka, budi pametan, pravi se glup. Da. To važi za većinu ljudi. Vidite, ja sad mala digresija što ste rekli za te naše izreke. Meni se čini da su te naše izreke itekako moderne u današnje vreme. Ja ih često čujem u nekim, ajde da kažem, motivacionim razmišljanjima učenih ljudi, filozofa. Sve te naše izreke koje su naši stari nekada. Sve možete danas koristiti. Svaku. Tada ste napisali knjigu, kao što rekao ste. To mi je bila inspiracija da to zabeležim. Baš onako sam to, što kažu, iz duše napisala. A pod naslov knjige Žena sa neograničenim rokom traja. Upravo to. Nemoj da me ograničavaš zato što imam 50-60 godina, imam ili nemam kilograme, bore. Prvo pitanje direktora kad sam došla na razgovor za posao je bilo, kad je video da imam 58 godina, tada čini mi se, pa tako nešto, ajde malo manje, 55-6. Prvo pitanje je bilo da li si baba.
Ja, misleći da li po hijerarhiji, da li Ne, ste baka? da li si baba, da li imaš kao unuke. Pa to, Da da li li si baba. imate unuke. A čak vam ni ne persira, nego odmah prelazi na taj pertu. Da li si baba? Mislim, kao da, to verovatno misli da ću možda tražiti i otići na bolovanje, da čuvam unuke, da možda se bavim, ali to opet nema veze. Ali to je onda i kad ste mladi, kad imate malo dete, da li imate malo decu? Yes. Ili da li ste udati, hoćete biti Da li hoćete još rađati? Znači, nikad ne odgovaram. Pa uvek smo mi na tom nekom ispitu kod njih. Bolje da se ne udajemo, nemamo ni decu. Uvek smo mi na nekom ispitu kod njih. Hoćeš ići na trudničko, hoćeš oditi i 3. pa ćeš 2 godine. Da. Ništa od zaposlenja ako je tako. Pa da. Ili ne znam, eto tako, kad dođeš u te godine pred penziju, onda vas otpiše. Taj podnaslov, žena sa neograničenim rokom trajanja, je jako meni bitan i volim ga i stvarno uvek svim ženama to nekako u posveti pišem. Mi nemamo rok trajanja, ali naglasim svima, nemam ja rok trajanja. Moj rok trajanja je onda i trajem dok ja to kažem, dok odredim sebi, ako ga odredim. A ne može niko da mi kaže do 55. radiš, od 55. ideš kući, recimo. Ili nećeš, ti si dala sve šta imaš i pokazala, nemaš šta više. Pa nije tačno. Nije tačno, ja mogu i hoću i dok ja želim, ima u jednoj mojoj pesmi, toj porodici, na toj prvoj strani, vidjet ćete, evo, ako dozvolite samo ne, u ovoj, izvinjam se, u ovoj. Evo, samo ću vam, ne znam da li da pročitam celu, ona se odnosi na porodicu, a zove se Nemojte vi meni, izvinjam se što čitam, ali u poslednje vreme sam napisala dosta poezije i sad su mi se neki stihovi pomešali, pa onda volim da imam podršku papira, da pročitam, da mi se nešto ne izmeša. Nemojte vi meni, šta ćeš, to je tako. Mogu ja planine da pomerim, reke da zaustavim, sunce da zamračim. Mogu ako hoću. Biće mi to lako. Da poletim visoko, zaronim duboko, da otplivam daleko, nisko da padnem mogu. Sve to mogu. Al vas da ne grlim i ne ljubim, vama da u mraku ne svetlim, vas da ne volim, jedino to ne mogu. Ova pesma je posvećena porodici, inače ta druga knjiga jeste cela tako posvećena porodici, a ova treća je interesantna, koja je sad kod izdavača i taj rukopis, ona će biti posvećena mom suprugu, ta treća knjiga. Dobro, doći ćemo do treće i do ponovo nekog povoda, čini mi se, barem sam ja tako informisana, kada ste zapravo krenuli da pravite rukopis za tu treću knjigu. Ali ono što hoću još da pričamo o tome, o vašem daljem umetničkom stvaranju. Vi i slikate. Jeste. I to na raznim materijalima. Na raznim materijalima, da. Mi ćemo kroz naš razgovor gledati i fotografije gospođe Snežane i sa promocije knjiga, kasnije sa vašom porodicom, a sada i slike, vaše slike. Pa jeste, jedan od mojih hobija i nekih, da kažem tako, želja i ljubavi mojih iz mladosti je slikanje, pored pisanja. I ja sam počela da slikam na kamenu male ikonice. To su, eto, kamenčići koji stanu na dlan ili čak i manji od toga. Tako sam počela. Da slikam Svetu Petku i neke svece i da poklanjam prvo prijateljima za slave, za neke tako događaje razne. I to se svima svidelo i to sam stavljala na društvene mreže, kako uglavnom se to danas radi. Tako da sam ja dosta toga i prodala čak i mogu da se i time pohvalim, zašto da ne. Da kažemo i vaš Instagram profil, ako želite. Jeste, naravno, Snežana Oreb, radionica Cesarica, da. Zašto Cesarica? Kao kraljica, carica? Pa ne, Cesarica je jedan lokalni izraz, dalmatinski, pošto ja preko supruga imam veze sa Korčulom i Dalmacijom i morem i tako. I postoji ona divna pesma Olivera Dragovića Cesarica, uz koju smo mi proživeli neke predivne trenutke nas dvoje i koju uvek na našim nekim događajima puštamo i volimo da čujemo. A inače Cesarica predstavlja jednu ženu u jednom, ajde da kažem tako, malom mestu, koja je onako jedna dama, jedna
drugačija malo jedna, eto, možda gospodstvena osoba ženskog pola, tako cesarica. Ne mogu tačno neki baš sad prevod da dam za reč, ali to je. Ima neku, da kažem, neku malu titulicu cesarice, recimo. Ali više mi je inspiracija bila sama pesma Olivera Dragojevića, uz koju, kažem, mi provodimo i dalje te neke naše zajedničke trenutke i slavlja i sve to. I zbog toga sam ja dala mojoj radionici naziv Cesarica. A inače volim, naravno, taj kraj odakle je moj suprug i po ocu imam poreklo dalmatinsko, tako da me to sve nekako veže. Sve se povezalo. Da. Vaš suprug i vi učestvujete zapravo u jednom projektu predivnom, baš u tom kraju. Jeste, tu gde je on rođen, u Vela Luci. U jednom mozaiku. Jeste. I to ćemo videti. To je interesantna priča za taj mozaik. Ne znam da li ste imali priliku da neko od vas letuje u Vela Luci, ali tamo postoji projekat i umetnik, akademski vajar i slikar, koji radi na projektu i obaranja Guinnessovog rekorda u dužini mozaika. On planira da bude možda celom tom rivom, šetnicom. Znači to je šetna staza, da. I on sad već ima negde možda 800-900 metara dužine, što je urađeno, a planirano je, ja mislim, negde oko 2 kilometara da se tako napravi taj mozaik. Ali po čemu je on redak i jedinstven? On je autentičan po tome što ga rade građani, turisti. Svi mi koji odemo tamo možemo, ako imamo želju i volju, da uradimo mozaik metar sa metar kvadratnog. Mi se prijavimo umetniku i onda on nam damo skice, naše predloge, šta smo zamislili da bude motiv i onda on ili odobri ili kaže ne može to, dajte nešto drugo i tako dalje. I u njegovoj radionici se stvara mozaik. I eto, mi smo to uradili i on je sada tamo ovekovečen za sva vremena. I kažem, tu priliku stvarno imaju svi, uopšte nije bitno da li ste i odakle ste, iz celog sveta. Iz celog sveta, da. Dosta naših ljudi odavde iz Novog Sada i Beograda je uradilo mozaik dole. Pa mislim da Beograđani i Novosađani iz ostale, ne znam, vole Dalmaciju. Kad biraju letovanje, vrlo često je to Dalmacija. Često mi vidimo i dosta naših ljudi tamo ima i kuće. Da. Vikendice, kuće, kako to već zovu sada, ali ima dosta ljudi. I mislim, tamo ste uvek dobrodošli i uvek vas tamo rado primaju. Mi nismo, dobro, mi smo sad tamo i domaći, imamo tamo naše to neko imanje, ali svi koji dođu su dobrodošli, tako se osjećaju, tako kažu. Da. Kad smo već kod ovih geografskih predela, tako da kažem, kako ste se vi kao jedna rođena Beograđanka navikli na Novi Sad, na Vojvodinu? Znam da sada kad odete u Beograd da vam kažu da ste postali na prava sosa. Da, jeste. Pa meni to stvarno u početku, pravo da vam kažem, je bilo jako neobično. Ja sam se susrela kao i većina ljudi koja dođe iz većeg grada u manji, pa se susretnete sa tim usporenim ritmom. A pogotovo ovde. Velika je razlika. Ovde je ravničarski neki slow motion vlada. I ja sam stvarno, recimo, meni je dugo vremena trebalo da prestanem da pretrčavam ulicu. Što u Beogradu, recimo, mi tamo, Beograđani, pretrčavamo, prelazimo, nema veze, to pešački, to se trkne za čas. I parkirate se gde stignete i, mislim, to je beogradski taj ritam i taj neki džir, što bi rekli. I to mi je dugo vremena trebalo da ja ovde naučim da se čeka zeleno svetlo, da se ide na pešački prelaz. I danas mi nekad suprug to zna da zameri, opomene čekaj, nisi došla na pešački, nemoj tamo, ne stani ovde. To mi je ostalo valjda urođeno, što mi nekad to... Tako da sad sam se navikla i sad sam ja verovatno promenila naglasak
Ja mislim da se ja sad već više ne razlikujem. Ne razlikujem. Ja ne Kad bih odem u rekla. Beograd i kad pričam tamo sa Ne svojim seckate rodbinom, onako beogradski. sa svojom rodbinom, oni meni kažu prava si sos. Tako je. Tako da ja onda treba. meni ništa nije ostalo od beogradskog naglaska i akcenta, izgleda tako kažu. Ali već sam tu dugo, tako da nije ni čudo. Naravno. Meni to ni ne smeta. Tu vam je Mogu da porodica, živim vaš gde god. suprug. U Mogu da braku živim. ste već Jeste. koliko dugo? Preko 40 Preko godina, 40. 45 ćemo uskoro imati obeležavanje. Tako da smo mi stvarno i proveli smo sve ove godine ovde. Mislim, u Novom Sadu, nismo se nigde selili, uvek smo ovde i ja mislim da nas dosta ljudi u gradu i zna. Pogotovo što smo nas dvoje nerazdvojni kao par. Divno. Da. Još jedna stvar o kojoj bih žela da popričamo, koja takođe slika i dokazuje koliko ste vi jedna hrabra žena koja nema rok trajanja, je i vaš odlazak na kruzer u nekim 50. godinama. Jeste. Na rečne kruzer. 58. Divno. 58. Nisu mi verovali, jel verujete, kad sam došla tamo na kruzer, oni su rekli, kad sam rekla 58, ne, 48, ne, 58. Dobro, možda malo izgled ili tako, ali ajde, nisu verovali da imam 58 odmah, baš na prvom tom nekom, na prvom kontaktu, ali, znate kako, neću sad reći muka vas natera, ali jeste i to delimično. Dosadi da vi šaljete te neke CV-e i da se dokazujete. I onda uvek uđete, onako, kraljica užeg izbora. Uđete u uži izbor, uvek ste tu, među dvoje, troje. I onda ništa. I onda dođe neko i kaže, pa znate šta, gospođo, ovaj gospodin je ili mlađi, pa znate, ovo je ipak malo muški posao, pa treba terenski, pa ne znamo ovo, ono. Imaćemo vas u vidu. Da. Ili dođe pa kaže, eto, koleginica, ne znam, ima iskustvo, ne iskustvo, nego ima više te neke kao... Možda prakse. Da, ne prakse bi ja uvek imala najviše, nego hoću da kažem te fizičke neke kondicije, kao spremnosti da ne znam, ode i na teren i da ostane 2 dana i tako, uvek su to nešto meni kao... Spočitavali kao da... Što meni to uopšte nije bilo teško i to sam radila, mislim. Ali to su neki kao lažni izgovori, uvek bi nešto našli. I ja sam tako radeći i slala sam te svoje CV-e i uvek, kažem, kraljica užeg izbora, uvek vas stave u troje, u dvoje i na kraju otpadnete, mislim. I ukazala se ta jedna prilika slučajno, a ja opet mislim da smo tu da priliku iskoristimo kad se ukaže u svemu. Pogotovo kad dođem, eto, kad sad i u mojim godinama razmišljam o tome, prilika je uvek, nema veze koliko imaš godina, priliku treba iskoristiti. Tu smo da skupljamo neka iskustva, što bogatiji smo i pametniji, što imamo više iskustva. Teorija je jedno, praksa je drugo. Uvek u svemu. I svega se može naučiti. Ali i u životnim situacijama. Kad vam neko kaže nešto, ne znam, priča o nečemu i kad vi kažete ja razumem te, a recimo nisi to nikad doživao. Pa tek kad doživiš, onda ćeš to da razumeš. Onda se setiš nekoga u toj situaciji. Ali tek onda, u stvari, i imaš možda pravu blizinu kako se taj neko stvarno osjećao. A ne ti kažeš, jeste, ja te razumem, da, a daleko si od toga. Mislim, nikad to nisi ni blizu. Ni iskusio, ni doživeo, ni ništa. Tako da, ja sam tu priliku iskoristila za kruzer koja se meni pružila. Rekla sam, pa naravno, zašto da ne, ja ću probati. Pogotovo što mi je i ta menadžerka iz Nemačke rekla, pa, Bože moj, trebalo je to da bude na recepciji kao posao, međutim, i tamo rade veze, kao i ovde. Ne možete vi na recepciju da dođete, tamo isto na recepciju dođu oni koji imaju bolju vezu, to je bolje plaćen posao i tako. Nego, kaže, imamo slobodno mesto u sobarice, vešernice, tamo te poslove. Možete to, rekao, ajde, to ću. Mislim, Bože moj, ne, ja ne bežim ni od jednog posla i sve treba probati i zašto da ne, ja sam ponosna na sve to što sam radila. I ja sam pristala i otišla. I stvarno je za mene to predivno iskustvo, iskreno da vam kažem. Fantastično iskustvo, donelo mi je
takav jedan osjećaj, opet sigurnosti, ja sam bogatija za jednu čitavu paletu ljudi iz čitavog sveta. Smo mi tu sklopili poznanstva raznih ljudi. To je bio rečni kruzir, ali rade sve stranci. Ja sam bila jedina, recimo, iz Srbije, sa Balkana. Ne sa Balkana, nego iz te bivše Jugoslavije. Iz našeg regiona. Da, iz bivše Jugoslavije. Bilo je iz Bugarske, Rumunije, najviše bilo iz Rumunije ljudi. Mađara manje, Slovaka, Filipinaca isto jako puno. Onda opet tamo nekih azijskih zemalja, Pakistan ili tako nešto. Uglavnom dobro, eto, mogu da kažem iz raznih delova. I mi smo tu bili složni i družili smo se, upoznali smo se. Meni je to onako jedno dragoceno iskustvo. Mada, opet, s druge strane, mi je donelo jednu težinu koju ja nisam mogla da možda nisam bila ni svesna koliko je to teško fizički. I to je i opasan posao raditi na brodu, znate. Ja, od kad sam to prošla, ja uvek kažem svaka čast svakom brodskom zanimanju, izuzetno teško, opasno zanimanje, bilo koji deo rada na brodu. Mislim, da li ste kapetan, da li mornar, da li bilo koji posao da tamo radite, snosi veliku neku, da kažem tako, ima opasnosti, ali i odgovornosti za sve. Vi ste tu karika u nekom lancu gde morate da, bukvalno ako jedan zakaže, svi smo u problemu i mi tamo smo često imali te neke da kažem, lažne uzbune u smislu vežbi, i to je prosto, to se mora, neminovno je kad ste na brodu. U slučaju požara i u slučaju potapanja broda. I mi smo to radili recimo jednom ili 2 puta nedeljno, ne mogu da se setim, nekad noću, nekad danju, ali smo to morali da vežbamo. Baš zato što je to jako i opasno i toliko je tih brodova da vi ne možete da verujete koliko je brodova na Dunavu i tamo na kanalu Rajna-Majna. Ja sam išla od Budimpešte do Amsterdam. To vam je bukvalno autoput brodova. Tu brodovi samo ovako rade jedan pored drugog i na desetine. I prođu ovako blizu jedan drugog. Ti su kapetani, svaka im čast koliko su vešti i kako oni tamo kormilare, voze te brodove. Ja sam rekla kapa dole, stvarno svaka čast. I svima nama koji tu radimo, mislim, to, ne daj Bože, neka da brod udari u drugi brod ili u obalu, mi letimo pola nas tamo preko ograde. Mislim, jer to je udarac silina velika i brzina tog broda. Tako da, kao da ste u nekom autu, mislim, koji brzo juri. A niste na čvrstom tlu, što je... Da. I tako da mi je to jedno dragoceno iskustvo. Kažem, malo sam sebe ja precenila tada fizički, pošto je to, dobijete vi tamo određenu minutažu za zadatak koji morate da obavite. Ne možete vi sad, recimo, sobarica mora da spremi jednu sobu. Ne može sad ona da ode da sprema sobu pola sata ili sat. Ona ima 8 minuta da spremi sobu. Jer ima takvih još 30. A druga stvar, nema tamo nas puno. I nas troje, recimo, mora da opsluži sve to. I vi onda ste u nekom vremenskom roku, dobijete taj rok, i ako malo zakažete, automatski sve kasni za vama. Raznižete taj sled. Tako da sam ja to iskusila, tu nemačku disciplinu i rad i red. I super, baš mi je bilo mi je dobro. S jedne strane, kažem opet, a s druge strane sam fizički dobro zapela. Dobro, i treća knjiga će biti sa upravo će to biti. O kruzeru, o tom iskustvu. Biće ona kombinovana i sa poezijom, pošto ja sad u poslednje vreme često pišem poeziju i to je nešto što me možda malo više sad inspiriše. Neko bi to nazvao socijalno angažovanom poezijom, jer ja sam inspirisana bila i nekim dešavanjima u svetu vezano za neke ratove, za ova dešavanja. Pogotovo imam jednu divnu pesmu o ženi, ako bude bilo vremena da je pročitam. Kako da ne? Ova dešavanja što su žene stradaju. Je li to u ovoj knjizi? Ne, to moram iz telefona. To ću morati iz telefona zato što je nisam ponela, zaboravila sam da ponesem svoj notes, ali će ona biti objavljena u ovoj trećoj knjizi.
Ona je uglavnom dnevnik sa kruzera i zvaće se Moj prozor u vrtlogu reke. Jer ja sam živela u Potpalublju i volim da kažem da sam sagledala život iz tog Potpalublja. Znate, setim se uvek tog Titanika i dole kada ona radnička 3. klasa dole u Potpalu. Tako smo mi koji smo radili, mi koji smo izvršioci, da kažem tako, zadatka na brodu, tih radova, poslova, imali te kabine ispod nivoa reke i mi nismo imali svež vazduh, nego smo gledali u taj okno koje talasi zapljuskuju i tako smo tu praktično živeli i radili i tu nam se nalazi i radni prostor ispod tog nivoa i ispod nivoa mora. Ispod nivoa vode, ispod nivoa reke. Ispod nivoa reke, da. Jer tako kako imate to imate brodsko korito koje je taj donji deo, to korito broda je u stvari za naše kabine, mi tu spavamo, posada praktično. Mi koji radimo, radnici na brodu, mi tu, a gosti su gore, to je hotel sa 5 zvezdica. Gore je sjaj, a dole je... Baš kao u Titaniku. Jeste, gore je taj sjaj života i gore su ti jet setteri neki, te gosti koji su platili da uživaju, i opet je, recimo, interesantno što vi na tom kruzeru, bila je rečenica ove jedne menadžerke, interesantna, da vam dočaram kakav je to u stvari posao, koliko to nije, koliko god da vam je teško, ali ne možeš da prođeš pored gosta, a da se ne nasmeješ i da budeš ljubazan, ali da taj osmeh blista, da gost vidi da si srećan. A ne daj Bože da si se požalio gostu da ti je težak posao. To ne dolazi u obzir, tu se odmah kažnjava i maltene se ostaje bez posla. Tako da ja sam to znala da kažem u šali, umirem, ali umirem sa osmehom. Tako da, tako je to, mislim, kad se radi sa takvim, mislim, u takvoj disciplini i sa takvim gostima. Ali to vam je ta politika, to je ta opet komercijala i to što nas je, taj materijalni svet koji nas je odveo u tu krajnost gde vi imate tu glumu i tu fasadu spoljno, a u stvari to ništa nije tako. Ima ona opet izreka jedna gde kaže se ima se, može se, nema se, glumi se. Nema se, glumi se. Upravo tako. Da. Znate, ko nema, taj glumi da ima. Ne daj Bože da se pokaže da nam je teško ali i da niko ne. ništa, mislim, taj pravi život, ta realnost, to je to. Pa mislim da su tome doprineli, ja ću sad kao moja generacija, da su tome dosta doprineli društvene mreže gde svi glume, da sjaj, Hollywood, a niko ne... Ili postoji i ona suprotna strana ovih što stalno kukaju, nacimo navoda kukaju, ili ovi što preglumljuju i glume da im je život Hollywood. Pa, znate kako? Nema normalnog, realnog života. Pa ima, da, idemo svi iz krajnosti u krajnost. Ali šta je recimo još interesantno za te, ja sam imala recimo taj, kad je bio objavljen jedan članak o meni sa kruzera, tad sam doživjela i tad mi je jedna novinarka rekla koja je to pisala, bilo je raznih komentara, ali bilo je i tih, kako danas kažu, hejtova. Hejtova, da. A zašto, mislim? I pazite, ja recimo sad taj članak i uopšte kad vi sad pričate o meni, imate moje ime i prezime i ja stojim iza svega pod punim imenom i prezimenom ispred onoga što kažem, tako? I stojim iza toga, odgovaram moralno i materijalno što kažem. Ali ti hejteri takozvani, oni uvek pod nekim anonimnim imenom, neki Pera, neki Žika, neki neki onaj. Ili neki pseudonim, ili da. Uvek se tako hejtuju i članci i izjave svih nas koji nešto hoćemo ili želimo da kažemo ili smo nešto uradili. A nikad niko nema tu hrabrost od njih da vas tamo nagrdi, da tako kažem, pod nekim svojim pravim imenom. Da vidimo ko stoji iza toga. Ne, to su ti takozvani miševi. Da se povede jedna zdrava priča. To su ti takozvani miševi iz rupe. To mi je ta novinarka tada objasnila. Ja sam bila isto začuđena. Prvi put sam se s tim susrela. Rekao, Bože, kako neko može da
kaže šta će, ne znam, stara žena na kruzeru, recimo. Stara žena. Stara žena, pa to je najbitnije da je zaključio da je stara žena. Da, mislim, eto, ali to je ono, to je taj ageizam o kome... Ageizam, tako je. To su te predrasude o starenju koji danas ljudi unapred vas tako daju vam etiketu da ste stari, da niste vi za taj posao, da ne možete, da nekako vas odbace. I mi sami to dozvolimo, ali evo, ja stvarno se trudim i sad u našem razgovoru i želimo nas dve da pošaljemo tu poruku da to nije tačno. Ja se također trudim i trudit ću se i u ovoj emisiji i hvala vam na tome što ste rekli. Trudim se i privatno, da pogotovo ženama otvorim oči. Mojih godina, mlađe, starije, da treba da idemo unapred 21. veka, ne unazad u kameno doba kad je žena bila malo više od tog kamena. Jeste. Zašto mi se zamera ako se ja našminkam, ako se ja obučem, ako ja, ne znam, sebi uradim neku promenu koja mi smeta, fizički nešto promenim na sebi, mislim, zašto se to meni zamera? To zameraju one koje to ne rade ili ne mogu ili neće, ali a zašto? Da. Već ne znam. Mislim, ja to ne vidim, ali i mi žene znamo jedna prema drugoj. Upravo to. To ste vi meni rekli jednom u razgovoru. Upravo tako. Žene, najviše ženama zameraju vidi ofarbala se, vidi obukla suknju. Vidi mini suknju, vidi mini suknju, žena 50 godina. Vidi svašta nešto, ne znam više. Ali pazite, i vi puno putujete, evo i ja sam puno prošla. Vi kad odete u Nemačku, na zapad, bilo gde Ameriku, gde god odete, Englesku, nije bitno. Pa vi tamo vidite ove ženice starije, da tako kažem, a i starije ne znam koliko godina i ja sam tih godina starija, sve nose mini suknje, patike, mini haljine, našminkane su doterane, imaju frizure. Pa prosto hoće žena da izgleda lepo, sama sebi. Ja hoću sebi i vi i ne znam, većina nas, hvala Bogu, hoće sebi da izgleda lepo, je li tako? Ja sam zadovoljna kad se pogledam. Ako izgledam sebi lepo, ako sam zadovoljna, onda ću i emitovati to zadovoljstvo i tu energiju na svoju okolinu i na svoj saradnik. Pa da, ali kako ću ja i tog svog muškarca da zadržim ako ja se sad tu, ne znam, zarozam. Da, zarozam ili ne znam, izgledam, ne vodim računa o sebi. Tako je. Kako ću ja tog svog muža? Onda mi posle bude tamo kriv neko drugi što ga je zavela devojka, mlađa žena koja je, ne znam, se doterala, našminkala, a ja sam došla u, ne znam, kućnim papučama, non stop sam i tako dalje. Ono što mi je lakše, i zavezane kose, neoprane, neobarvane. I onda mi budu te druge žene krive. Pa ne, ja moram prihvatiti odgovornost i preuzeti odgovornost, jer taj moj muž je vjerojatno pobegao od toga kako ja kad sam stavila parfem, recimo. Ja imam prijateljice neke, kaže, parfem mi stoji, ne znam. Meni je to strašno. Pa ja da mogu, ja bi se kupala u njemu. Tako je. To mi je najvažniji deo garderobe. Parfem, da. To mi je parfem. Tako da, mislim, mi moramo same sebe da podržimo i same sebe da nekako i učimo jedna od druge i prilagođavamo se i vremenu, Bože moj. Pa ovo je vreme takvo, mislim. Zašto ja da živim u prošlosti? Što ste malo pre rekli, zaštitnik. Ja sam tog stava da prvo moraš samo i sebi da budeš taj zaštitnik. Ako ti sebe dovoljno ceniš, unapređuješ sebe, učiš, pokazuješ sve to, emituješ tu neku svoju unutarnju ličnost, pa šta će ti veće zaštita? Niko ti ne treba. Naravno, sklonit ćeš se od nekog zla koje te ne interesuje, ali u principu ti ne... Muškarac, partner ti treba za partnerski odnos, a ne za zaštitu. Za podršku. Neću dati nikom da me tuče na ulici, da mi to zaštita. Ma kakvi, mislim, to ste skroz u pravu. Mislim, mi stvarno moramo to uvek da krećemo od sebe. Da. Šta mi pružamo, šta mi emitujemo, kakvu poruku šaljemo u svet. I tako će mi se vratiti. Upravo tako. To mi se vraća. Pričali smo o tome da zapravo cijela ova naša priča je u tom smeru da su ljudi negde, kako ste vi rekli, u vašim delima, pogrešno parkirani. Jest. Pa imate pesmu o Bogu, gde ste pitali Boga neke određene stvari, pa bih vas zamolila da nam pročitate. Hoću, jeste, to je, Sasnit ćemo ovo. Evo ovako.
Bože, da te pitam kako si. Da li si se umorio? Da li si nam ostario? Da ti nije, ne daj Bože, da ti nije, ne daj Bože, dosadilo da nas gledaš, pomažeš nam i o nama brineš. Da te pitam, Bože, gde smo to mi pogrešili, šta to nismo razumeli, pa sve pođe naopako s nama ovde dole. U svemir smo odleteli, morske dubine osvojili, životinje klonirali, roboti nas zamenili, ali najvažnije na tom putu mi smo izgubili. Dušu zagubili, pa nam uspeh, moć i slava pamet pomutili. Postala nam skupa hrana, ali zato čast, poštenje u bescenje prodajemo. Ljudski život ovde malo vredi, koliko je čovek dobar u metrima kvadratnima izmerimo. Pogrešili, sve se čini, mi smo okrenuli naopako, pa nam svega nikad dosta. Napunili kuće i garaže, ali srce prazno osta. Bože, još i ovo da te pitam, ima li kod tebe bolesti i virusa? Pripazi se i ti od nas malo. Šta ako je zarazno ovo što je nas popalo? Pričuvaj se i pomozi, snagu tvoju nam pošalji. Moj Bože, na kraju da kažem, nije dobro ovo što nas našlo. Pa te zato molim, trgni se i ti sada malo, jer verujem i znam da ti je do nas stalo. Bravo. Pa da, to su bili ti trenuci gde, eto, svašta vidite, čujete, pročitate u okruženju, okruženi smo tako tim nekim stvarima gde ljudi se zatrpavaju tim nekim materijalnim dobrima i da kažem, eto, to kuće, garaže i šta ja znam. Ali tu dušu i srce, to je prazno. To je prazno i to se negde... To ne možete da napunite ni sa jednim blagom, novčanim. Da. Može sad neko da vam da nasledstvo od $1.000.000, ali ne možete dušu da napunite. Možemo mi da kupimo i dvorac, i ovo, i ono, i zlato, i kamione, i avione, ali tu dušu može samo da vam, možemo da to napunimo jedino ako smo saosećajni, ako volimo život, volimo ljude sve oko sebe, ako delimo sa ljudima dobrotu, emitujemo dobrotu, tad smo mi ispunjeni. I onda nam malo i treba. Tako je. Onda nam malo i treba. Tako je. Znate kako kažu, teže nahraniti gladnog, sitoga, bogatoga, nego gladnog. Nego gladnog, tako je. Teže ga je nahraniti. Njima su oči gladne. On ne može oči da zasiti. Da. Pa tek onda kad krene da jede, mislim, kad krenemo samo od toga, kad su tako ti neke svečanosti, pa kad vidite ono švedski sto, pa kad donesu sa onim tanjirima brdo ispred sebe, mislim, vidite, Bože, garant mu je to, neće od toga ni trećinu da mu treba da pojede, ali mora da stavi. Mora da stavi. To je to, da bude što više. I bacamo, i puno bacamo, a ljudi oko nas su, puno njih nema šta ni da pojede, ni da druge stvari osnovne oko sebe. Tako da, to je ta pesma koju sam ja napisala upravo zbog toga, gde ja Boga pitam, ja verujem u Boga i obraćam mu se direktno i kažem da te pitam kako si, da li si se umorio, da li ti je dosadilo da o nama brineš. Ovako. Da, trgni se i ti sad malo i da se i ti ne zaraziš od nas. Kakvi smo mi postali, jel tako? Tako je. To je u toj mojoj pesmi. Ali ću još jednu, onu o ženi, da se vratim na tu ženu s neograničenim rokom trajanja. Samo tu jednu da, imam ih ja dosta koje su aktuelne, ali eto, da kažem, pa ću probati da je pročitam ovako. Građanka sam i seljanka, radnica i majka. Vozim, šijem, sejem, direktor sam i predradnik, pilot i kapetan, istraživač, naučnik i vaspitač. Učiteljica, spremačica, kuvarica, manekenka i profesorka. I ujna sam, i strina i tetka, sestra, baka i supruga, i snajka i majka. Na sve ovo dali ste mi pravo, na funkcije i fotelju, na platu i pravo glasa, na svemu vam hvala. Ali jedno da vas pitam samo, tražim od vas jedno sada. Pravo jedno jedino, ništa nije gore bitno ako mi ga uskratite i ne vratite. Pravo na život od vas tražim, sve ste dali, ali njega mi uzeli.
život hoću bez strepnje i straha da od muške ruke stradam. Ja se sve naježim kad čitam ovu pesmu. Divno, ja sam se skroz pronašla. Evo, naježim Skroz. se, evo, verujte mi da mi jeza prolazi. To je posvećeno svim, nažalost, žrtvama terora i tog femicida, takozvano. Koji je kod nas kao epidemija neka. Eto, ja sam upravo nakon nekog takvog događaja prošle godine, čini mi se, napisala tu pesmu u dahu. Meni se desi da ja moje pesme nekad napišem, pošto svaki dan idem na kafu, pijem u kafiću espresso, uživam u tim nekim trenucima. Na računu od espressa ja napišem pesmu. Verujte, u dahu mi samo dođe, samo mi stihovi ovako padnu. Tako napišem pesmu. Ja mislim da je i ova tako jedna od tih koju sam tako napisala. Divno. Nakon nekog događaja koji sam čula da se dogodio. Mi žene smo stradale dosta od toga što i možda i ne zaštitimo jedno drugo. Mislim... Imamo, imamo pogrešne izbore. Uglavnom, kada se takve stvari dešavaju, to se negde ispostavi se kao posledica. Ali pravo i na izbor imamo, i na pogrešan. Zašto da ne? Ali zašto da ne? Zašto mi to pravo, i ako sam pogrešila, zašto mora neko da me kažnjava ako sam, mislim, zašto mora taj da me ubije? Ako sam pogrešila sam, pusti me, idemo, ti na jednu stranu, ja na drugu. Toliko žena i muškaraca na ovom svetu ima da možemo i da ponovimo. Nego ta agresija je neka postala dominantna. Ta agresija, ta neka... To ne znam, to... Pa i muška nesigurnost, znate. Ajde da izuzmemo slučajeve psihički bolesnih ljudi. To da izuzmemo. Ali ovako, kad je neko zdrave glave, što se kaže, to je posljedica i te muške nesigurnosti. Ona će mene da ostavi, ja se ono osjećam niže vrednim. Nije to ni prihvatio, ni razlučio zbog čega, pa da ispravi neke stvari. Gotovo, kad imaju decu, to je strašno. Ja sam strašno tu solidarna i uopšte, mislim, sa svim bićima na planeti, da li je to priroda, da li je to biljka ili je pas ili ljudsko biće, jako sam tu solidarna i pogođena kad god vidim da neko maltretira slabijeg od sebe. Da li je to pas, da li je mačka, da li je žena ili dete ili muškarac. Žena nije uopšte bitno, ali slabiji kad se maltretira od strane jačeg, to mi je uvek strašno da vidim i uvek ne mogu da prođem, a da se ne umešam, recimo. Ne mogu to, iako sam žensko, ali ja se uvek tu stanem i baš dajem tu neku podršku i da, kao da sam ja sad neki snagator, a nisam, ali ne mogu da prođem, ne. Pa tako bi trebalo. Trebalo bi svi da reagujemo, da se ne bojimo da reagujemo na nepravdu koju neposredno se dešava u našoj blizini. Čekamo vašu treću knjigu, koju ste rekli da je u pripremi, u rukopisu. Ona je poslata izdavaču i ona će se zvati Moj prozor u vrtlogu reke. Ona će biti posvećena tom radu na kruzeru, to jest moj dnevnik sa kruzera. Ja sam radeći na kruzeru, uveče kad bi došla u tu svoju kabinicu, u taj moj mali svet sa dva, bukvalno kabinski prostor za posadu, koji sam delila sa jednom Rumunkom. Imali smo tako minimalno, kreveti su bili na sprat, moj je bio gore, njen dole, a to je tako skučeno, tako klaustrofobično, da svako ko je klaustrofobičan, ja ne znam da li tamo treba, ne znam da li bi mogao da ode, mislim, stvarno naše kabine. Gostinske sobe za goste, to je prostrano, široko, veliko, ali naše su minijaturne. I ja sam u tom prostoru, kad bi došla sa te svoje večernje smene, pošto sam imala i dnevnu i večernju, sela i pisala dnevnik. Tako da sam ja to sad pretvorila u knjigu, tu treću, i tu će se naći i poezija. Biće tu dosta moje, ove sad poezije, evo 2 sam pročitala. U posljednje vreme me to najviše nekako inspiriše i tu mi nekako najlakše možda dolazi ta neka moja umetnička sad, da kažem tako, i lepota tog pisanja i poezije i šta ja znam, tu se posvećujem. I
Ta treća knjiga je kod izdavača i ona će, ja mislim, za koji mesec, sad se ti tehnički problemi rešavaju, ona će za koji mesec verovatno gledati svetlost dana, ali će do sajma knjiga, ja verujem, biti sve gotovo i biti prva promocija i tako dalje. Da. Zovite nas na promociju. Da, hoću svakako i bit ćete mi sigurno gosti, ja verujem i da ćete imati vremena da dođete. Hoćemo. Javit ću se, bit će promocija i u Beogradu i u Novom Sadu, ali kad bude u Novom Sadu, ja verujem da ćete biti i da ćemo se družiti. Naravno. Za kraj pitanje koje postavljam svojim gostima. Imate bogato životno iskustvo, da li biste, i ako je odgovor da, šta biste promenili u svom dosadašnjem životu? Pa, znate kako, možda sad ne znam da li ću vas iznenaditi sad sa svojim odgovorom, ali iskreno da vam kažem, ali stvarno najiskrenije, ja mislim da ne bi. Ja mislim da ne bi ništa, zato što, nemojte da zvuči sad ovo nešto neskromno i... Ne. Iznenadili sam, ali prijatno. Ja sam jako zadovoljna sobom i svojim životom, i svojom porodicom, svojim suprugom. Sama sa sobom sam zadovoljna. Meni je lepo sa mnom. Ja se lepo družim sama sa sobom. I srećna sam. I to je sve posljedica mog prethodnog života i prethodnih godina koje sam proživjela. Tako da ne znam da li bi ja bila sad ovoliko zadovoljna da je bilo nešto drugačije. Da. Tako da, evo, koliko sam sad tu, ne znam, dala interesantan odgovor, ali to je takva sam, to je to. Vi ste meni dali najlepši mogući odgovor iz mog ugla gledanja. Da, ja ne bi stvarno ništa promenila. Jer zaista je retkost i prelepo da vidimo nekog ko je zadovoljan svojim životom, kome je lepo u svojoj koži. Jeste, ja sam stvarno, baš tako se osjećam i prezadovoljna sam što sam ja. Da. Snežana, hvala vam najlepše na ovom predivnom razgovoru. Pričat ćemo i dalje u budućnosti, čitat ćemo vaše knjige. Evo ja vam za kraj poklanjam jednu šolju, reklamnu. Evo ovdje je, to je ovakva šolja. Aha, hvala, to je sa vašim logom. Hvala, da pijete puno tu vašu kaficu sa suprugom i da uživate. Hvala vama puno, još jednom što ste ukazali, eto, meni veliku čast, ogromno poverenje što ste me pozvali u vašu emisiju. Hvala još jednom. Hvala lepo. Vidjeli ste i čuli, dragi naši gledalci, priču naše drage gošće. Ako vam se dopala, komentarišite, lajkujte, zapratite nas, a mi se vidimo u sljedećoj priči. Prijatno!